je kao najava da bi bilo jasnije čime nam se gost bavi. Mada sad razmišljam, Marina bi ovo uzela pa bi okačila kao lančić ili nešto slično, pošto mi žene pojma, nemamo čemu ovo služi, ali zato je tu profesionalac, upravo automobilista, šampion. I objasnit će nam inače i kako da gledamo automobile kada kupujemo, da li polovni, da li nove, šta da gledamo, ali, verovali ili ne, pored toga što odlično vozi automobile i što je šampion, on će nam napraviti jedan dobar kolač. Ne zato što on to jako dobro zna, nego zato što je njegova ćerkica u njegovoj pratnji. Tako da pozdravimo Nemanju Milovanovića sa preslatkom šestogodišnjom ćerkicom. Zdravo, mlada dama! Dobro mi došla! Izvali. To je za mene? Da. A kako ti to meni poklon nosiš? Jao, mogu da izvadim da vidim šta je. A prvo da pozdravim tatu, može? Zdravo, Nemanja, dobro mi došao. Zdravo, bolje našao. Čekaj, prvo da te pitam ja kako ti zoveš? Maša. Mašo, pa ti imaš 6 godina, ja sam čula. Šta je ovo meni Maša donela? O, nešto takvino. Da, to je tata šampion. Jeste? Da. Jel dobro vozi auto? Da. Ovako se u stvari isto gleda. Ovo je na leđima, ovo je napred, aha. Jel ti znaš da voziš auto? Ne znaš. Jel te uči, tata? Da. Uči te? Jel sedeš u krilo, pokrićeš volan? A je, i voliš to? Da. Da. Nemanja, dobro bi došao i ti. Hvala. Znam da je ovo skroz, mislim, nije skroz, porodična emisija, mada malo više žene gledaju, a ti kao automobilista nešto nisi vičan kuhinji? Pa onako, ali eto, pošto čerka obožava ovu emisiju i tebe da gleda, ja sam eto morao s njom da dođem ovde i nadam se da će ti mi pomoći ti i ona malo oko kuhanja. Jel hoćemo? Ma, nego šta. Pa i muškarci, oni znaju da voze automobile i to ti je to. Ne mogu ništa da zna ženski, jel da? A, da. E, Nemanja, dok, pre nego što pređemo u kuhinju, kaži ti meni, prvo, šampion si. To znači da si prvi bio ove godine? Tako je, ove godine smo uzeli tu titulu za 2018. u 2000 kubika klasi. I sad se spremam za još veće izazove. Uzeo sam novi automobil. Šta znači to sad, novi automobil? Šta to vama sportistima, to je automobilistima znači? Prešao sam u veću klasu, kategorija do 3500 kubika, automobil Seat Leon 2000 kubika turbo, 380 konja, tako da sad ću nastupati na međunarodnoj sceni, vozim šampionat Evrope, centralnu evropsku zonu, sa još jednim našim vozačem, tako da borit ćemo se da prvom da uzmemo opet titul. Pa, hajde, jel podržavamo? Naravno, naravno. Vidi, od svih sportova i sportista, ja moram po dužnosti najviše da volim automobilista, jer moj sin obožava automobilizam, tako da imaš svu naklonost našu. Kao što tvoja ćerka ima prema meni, ja tako imam prema tebi zbog sina. Znaš kako, muškarci stvarno vole automobile i mogu da kažem da je to jedan pravi muški sport, jeste da iziskuje mnogo toga, ali pravi muški sport. Šta na primjer iziskuje? Šta bi preporučio deci koja bi voljela da tako da se bave automobilizmom? Pa dobro, ako reše da idu tim putem, prvo trebaju da nađu nekoga ko će im pomoći oko toga. Od kartinga se kreće i mislim da ako ima dete za to osjećaj, da ga treba gurati. Da treba, jel? Tako je. A koliko, apropo bezbednosti, pošto mi smo roditelji u strahu, kad je prvi put cijelo karting, ja sam trčala po onoj stazi kolunda nasta. Pa baš zato, baš zato, zato što to je radi naše bezbednosti, jer vidite da deca danas po ulici ne mogu da izađu na stazu i onda nekome se dokazuju na ulici, ja baš zato i apelujem da guraju decu u karting i da spasemo što više dece da idu na pravi put. Tako je, umesto divlje po ulici, bolje tamo da ih žive to što vole već. Da, to je dobra poruka, zaista. E sad, mlada dama, hoćemo sa tatom da pređemo tamo, da nam tvoj tata objasni kako kad kupujemo automobile, na primer, spremamo se, skupljamo, ne bismo li nešto sebi priuštili, pa onda, da li je to nov, da li je polovan, sad to... Pa je ovako, sve nosi svoje. Nov auto je nov. To znači prvi vlasnik, jedino što je skupo. Ja uvek kad kupujem, ja gledam da kupim polovan. Zašto? Zato što treba gledati automobil koji je do 2-3 godine star. Znači nije puno prešao i dosta povoljnije i nije ishabana. Ali opet, novo je novo. To može, naravno. Tako je. Dobro, e sada, idemo dalje. Slobodno možemo da pod. Benzin, dizel, struja.
Pa, ako mene pitate, ja kažem mu je benzin. Zbog adrenalina. Ali struja je, znači, budućnost definitivno na našim prostorima, u stvari suda. 2022. ja mislim da će 90% automobila ići na struju. Tako brzo? Pa tako, evo, već mnogo automobila ima i ako ste primetili, počeli su da otvaraju one pumpe sa čarđerima za punjenje struje. Već 2022. Pa tako je, to će vrlo brzo doći. Ali opet, najisplativiji po meni od ovoga, dok ne dođe struje, je dizel. Jer dizel je manji potrošač od benzina, ali opet ja, kad bi birao, ja bi birao benzin. Benzin, ti si kao moj brat, ništa bez benzinca. Tako je. Dobro. E sada, da li sportski model, limuzina, džip, terenac? Pa, opet. Znači sam i ti i ja. Ako ću ja da biram, opet sportski, ali realno, ovo su sve različiti automobili i svaki ima svoje. Sportski je, da kažem, onako auto koji je više za mlade momke i da, eto, koliko toliko se provozuju da osete kako izgleda u nekom bržem automobilu. Limuzina je porodični automobil koji bi ja uvek gledao da taj bude prvi, jer, ajde da kažemo, najpristupačniji je za sve i onda, eto, da kažemo da je limuzina. Međutim, džip ima svoje prednosti. Koje, na primjer? Pa recimo, idemo na piknik negde, hoćete se popnete, idete sa džipom bez problema. To volim, ja volim po divinama malo. Sa sportskim ne može. Ne može, da. Ali opet, ja bi birao sportski, ali idemo da kažemo limuzina. Ti bi došao do podnožja, pa bi ta banao dalje, ono što mora po neravnom terenu. Tako je, tako je. Ali eto, limuzina nek bude. Neka bude limuzina, dobro, za porodicu. E, sada, ovo je kubikaž. Znači, po meni, najisplativije je 2000, ali ajdemo redom. 1200 kubika najmanje troši, ali je i najmanja brzina, znači najmanja registracija, sve to nosi svoje. Znači najmanje trošak su registracije i posljedice. Tako je, 1200 kubika i najmanja potrošnja. Ali najmanje startan, onako. Jeste, najsporiji automobil. Pa onda sve što idemo dole, znači 1400, 1600, oni idu na brže. E sad da kažemo, po meni, najbolje nešto da gledamo što je za nas i za naše uslove 1600 ili 2000 kubika, zato što je to neka pristojna potrošnja i pristojna registracija. Znači je to umereno. Tako je, a dosta brzi automobili. To. 3000 kubika, normalno to su jaki motori, ali tu je i veća potrošnja i veća registracija, svašta nešto. Tako je, znači da kažemo 2000 kubika je najbolje. Dobro. Sad ovo, boja. Ovo su boje, tako je. Imamo crna, zelena, crna, siva, bela. Pa je ovako, moj odabir nek bude siva. Siva, zašto sivi auto? Pa ne znam, nekako mi je najlakši za održavanje. Vozim privatno sivi automobil. Najmanje se prljam, najmanje se vidi. Tako je. Ali da kažemo, ima jedan specifičan podatak ovde. Bela boja, recimo, bele boje mi je trkački automobil, pošto gledao sam jednu emisiju jednom prilikom i verovali ili ne, bela boja ima najmanje čestica u sebi i najbrže je kroz vetar. Ja nisam verovao, ali eto, od kad sam gledao već 6-7 godina automobil ne farbam, znači iste boje. Beli, tako je, lepe se nalepnice i to je to. A dobro, to je za sportski. Crvena je normalno lepa, Ferrari crvena, to je i ženska, tako da eto. Šta kažeš, oba si čuo neka žena? Crvena, eto, crvena. Da podržimo publiku. Ajde, dobro. Eto ga. Ovo veze nema što možda bude. Ovo je, to je koliko su veliki točkovi, 15 coli, 16 ili 17. Za naše puteve najbolje je 15, ali ajde da kažemo da idemo da ne bude ni 15 ni 17, ja bih išao na 16, zato što to je korektan točak i ima dosta guma da se nađe za tu veličinu, nije problematična veličina, tako da... Što znači, ako je veći, šta je onda bolja guma? Pa problem je naći manje tržište guma. Drugo, ako je veći 17, problem je kada naletite na rupu, može da strada guma, da ispadne klobuk, da ošteti felnu i tako dalje. Ima tu svašta nešto. Ali mi ćemo se fokusirati da kažemo 16. Dobro. I... Šta je sad? Ovo najbitnije. Koji je zemlja najbolji proizvođač automobila, to? Pa, koji su automobili po meni najbolji? Francuzi, Japanci ili Nemci? To me živo zanima, to me sin uvek pita. Pa ovako, ja sam vozio uvek Nemce, vozio sam na trkama Japance. Mogu da kažem da je japanska marka, znači, stvarno zavidan nivo i vrhunski su.
Ali ako bi gledao prvo koga da izbegnem odavde, to su Francuzi sigurno. Njih ne bi kupio nikad. Peugeot ne bi kupio? Peugeot, Renault i Citroen, to obilazim u širokom luku. Pa zato što je to mnogo mekan auto i jako brzo... Meni je udobno. Jeste on udoban, Francuzi su jako udobni, ali se jako brzo kvare, stradaju im delovi i tako dalje. Znači, ako bi išao za serijsku neku varijantu, išao bi normalno Nemac, to se zna provereno i to je najbolje, tako da nema greške. A onda posle Japanac. A za trke je Japanac broj 1. Za trke je Japanac? Tako je. Eto, nešto smo saznali skroz drugačiju, odnosno ono što im zato pričali mi ovdje. Sve zanimljivo je bilo. Dobro je. Nema ništa više, to je to. Nema, to je to. Da. Dakle, jesi ti znala sve ovo? Da. Jesi, briga tebe kad imaš tatu koju ti to sve priča. Dođi, madama. E, sada. Hoćemo mi da operemo rukice, da možemo da pomognemo tati. Naravno, ajde, mašice, peremo ruke. Tako. Pa da ti pomogneš tati i meni da napravimo kolač. Evo ti lekrpa. Koji se zove, čekaj, da je piramida sa višnjama. Tako je. Može? Da. E, da vidimo da kako će sad tvoj tata da se snađe. Pa bolje vrtim vola nego što pravim kolače, ali ja se nadam da ću imati pomoć od tebe i od Maše, pa snaći ćemo. Pa ajde. Evo ovako, treba nam 500 grama lisnatog testa. Dobro. Koje se normalno razvuče ovako i sečemo na pet delova. Dobro. I onda ćemo... Nisam neki stručnjak, ali ajde. Otprilike. Nešto ćemo da smislimo. Evo ga. Na svaki ovaj stavimo, znači, višnje koje su iscedjene i očišćene od... Dobro, dođi, madam. Priđe bliže. Ajde, mašice, šta gledaš? Ćemo ti i ja. Ređe, pusti tatu malo da... Evo ga. Će sad mama da se smeje kad bude gledala tatu ovako. Umesto da vrti volan kako što ovdje radi, ja? Pa da. Evo ga. Znači, evo, onda, znači, kad postavimo to sve lepo, trebamo da... Ovo je šećer u prahu, nismo stavili samo na višnje. Stavit ćemo sada. Sada, može i sada. Da, nije problem. Evo. Ne ide s kašikom, ali dobro. Pa, ti hoćeš da budeš fin. Ne može u kuhinji tek tako. Hoćeš ti da staviš koliko, da ne prešećerimo mi. Važi, važi. Ovako ćemo. Prstima, snašli smo se. Sad se ti je uzela, ja kažem ga. E, tako, što je to? E, onda svaki ovaj urolamo. Češ ti Mašo da uzmeš jedan da urolaš? Ajde, jedan Mašo ti. E, tako. Kao tata, ovako. Evo ga, to, bravo. Sad nam je potrebna tepsija. Evo, stiže tepsija. E, sada i od druge bi napravio isto tako. Tako je, treba 10 komada. Okej, tepsija, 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 tepsija. Evo, može, na primjer, evo ti. Evo je ovdje, pored mene. A tu ti je? Ma, nisam vidio, ja vidim samo točkove. Čuo ti dobro i tvoje želje. Gledaš volane, točkove, ne gledaš okolo žene kad voziš kamilina. Ma, naravno, to je najbitnije. Pa, da. Samo da li ima gorivo i točkovi i to je to. I to ti je to. Pa, da. Evo ga ovako. Sad to sve stavimo u rernu. Na koliko stepeni? Na 200 stepeni, pola sata. 200 stepeni, pola sata. Ja sam ukrao recept od žene, valjda je tako. Valjda je tako. Ako zagori, zagori. Proverit će. E, to je prvi deo. Čekaj, čekaj, kad je gotovo. Dobro. To je onda ovo. Tako je. To je samo deo, bude takva dve tepsije u suštini. E, to je sledeća. Sad ovo lepo sve isečemo na pola. Na pola. Tako je. I ređamo, hoćeš ti da mi pomođiš, Mašo? Ajde, Ljubavi, pomođi tati. Ti i Nataša ovde, ja ću ovako. E, i ovo ređemo ovako. Aha, sad praviš piramidu, u stvari. Tako je, 4 komada ćemo. 4 dole. E, sad nam treba kisela pavlaka, 1 kilogram. Izvoli. To je za fil. Tako je. Okej. 1 kilogram kisele pavlake. I treba 8 kašičica šećera u prahu. Dobro, 8 kašika šećera u prahu. A ova vanila aroma? Isto? A što ti voliš da jedeš, madam? Pitu. Pitu? Od čega? Od jabuke. Od jabuke. I ko pravi tu pitu? Tata. Ti lomaže, tata. Malo,
veći da se onda. Da bi bilo lažno tata, ono lako. Tata pravi, jel da, Ljuboj? Da. To vidiš kako je tata majstor, boli glava. Evo ga, sad ovo promješamo. Dobro. I to nam je taj fil. A reci mi, Nemanja, s koliko si godina počeo da se baviš tim? Pa, sa 6 godina sam počeo. Inače, ovaj, to je, da kažem, porodična tradicija, pošto meni otac bio dugo godina automobilista, vrhunski. Onda smo krenuli, brat i ja, zajedno i nastavili smo, eto, još uvek se bavimo tim. Ja sam otišao, vozim u inostranstvo, on vozi ovde, ja ovde i tamo i tako. Pa eto, znači, porodično, skroz. Šta da radimo, da. Lepo. Znači, preporučuješ drugim dekacima, mogu li sa 6 godina da krenu? Ako ja žena, ako ja toplo to preporučujem, znači treba decu dati, ako imaju afiniteta prema tome, bolje to da rade nego da idu na ulicu i da se, slažem, da kažemo, tamo iživljavaju. Slažem se. Sad ovo mažemo ovde. Prvi sloj, dobro. Kako to tata radi, a? Ili ideš sad u preškolsko, tako? Sljedeće godine u školu? Da. Kako si se zovu drugarice s kojima si tamo? Pa, nemam jednu, samo jednu. Samo jednu imaš? Da. Kako se zove ta jedna? Pa, mi je zovemo Maka, a on se zove Marija. Dobro. Ređemo dalje, sad idemo 3, pošto je dole 4. Dobro. Znači, idemo u piramidu. Okej. Nisam znao da znamo ovako da pravimo ovo. Na, da si tako dobar. Žena će se oduševiti. Utvorit ćete poslastičanicu, čoveče. Više ne izlazim iz kuće, 100%. Iz kuhinje ne izlaziš, više ne iz kuće. Sad idemo 2. Sad 2. Pa opet fil. Tako je. Ako se ne raspadne. Neće, držimo neće. Palčeve. I ta je jedna. I na kraju ova tako jedna. I piramida gotova. Tata prelazi iz automobilista u poslastičare. A kad otvori poslastičarnicu... Nije ovo lošo uopšte. Sad ne znam ko će iz publike da ima hrabrost da proba ovo. Ali dobro, nekog ćemo izabrati. I to sada ide u frižider. Tako je. Da se stegne. Ma dam, hoćete ti da mi donese, da stavimo to u frižider? Ajde, Mašice. Ajde. Donesi mi ono da stavimo unutra, donesi, ja ću da ovdje... Donesi da se zamrzne, da se ohladi. Hvala. Opiš ti kakva je to pomoćnica. Evo ga. A ovdje imamo jedan već gotov. O, ovaj tata čak i ukrasio. Stavi tamo. Ajde, uzmi, donesi. Ekstra ispol. I sada, hoćemo da sečemo? Pa, ajde. Ajde. Može. I ovdje su kašičice. Naravno, Maša će da proba. Ajde, da vidimo neka mlada dama da nam dođe odavde. Ja kažem mlada dama, javlja se gospodin. Ne znam ko je hraba. Nema veze, dođite niko i... ne sme, šta je ovo? Daj Mašu tanjirić. Tanjirić, izvoli Mašo, tako. To je prvi za Mašu, to je najlepši. Dobro. Opa, samo da pokažem kako izgleda. Lepo izgleda, stvarno. Pa, ja to kad napravim, mora strane da bude dobro. Mene se spljoštilo, pa nije više trougao, ali dobro je. Pa da, da. O, da. Evo ga, izvoli, kašičicu. I da bi trebalo, recimo, malo da omekša. Tako je. Mm-hmm. Malo da odstoji, da omekša i... Slobodno probaj, Mašo. Da kažeš kako je to tata napravio. Evo, izvolite. Sad pogledajte po izrazu lica, sve će vam biti ja. Nije, ne da pereš, da ću ja. Aha, dobro. Pa. Šta ti kažeš? Lepo. Je lepo? Znači, tata dobar majstor. Jeste? To zato što je tvoj tata ili zato što je stvarno dobro? Pa moj tata. Kažeš? Odlično, vratili ste me na 30 godina u mladost kad mi je baba to pravila. E, znači ko baba sam, to je dobro. Ti znaš te reći. Da samo nije bilo ovoga palake. A nije bilo palake? Nije bilo palake. Pa čime je vezalo? Ovo je lepše. Pa zašto sam ja pravio? Odlično. E, baš mi je dobro. Položio si. Super. Šta ti kažeš, Nataša? Nije zato što je tvoj tata. Ali je dobro.
Uuu, što je dobro. Samo ti, Ljuboj, nemoj da daješ komentare. Ti se zdrži. Ne, stvarno je dobro. Ovo što nije jaka torta. I pavlaka i ove višnje idu savršeno. Lagana, da. Lagana. Da, super. Prava za ove sad lepe dane koje dolaze. Stvarno je dobro, ali bez ezanja. E, pa dobro, drago mi je, baš mi da. Stvarno. Eto, saznali smo nešto skroz drugačije na ovo. Bilo je vrlo zanimljivo. Tebi. Hvala. Pre svega želim da se zahvalim tebi i tvojoj produkciji i ovoj televiziji što sam gost u ovako dobroj emisiji. Tu sam najviše, kažem, eto, jer me je ćerka uputila na ovu emisiju. I da kažem javno da imaš veliki pozdrav od mog velikog prijatelja Dragana Marinkovića Mace. Tako da, eto, uvek ću biti rado gost jer je emisija stvarno prolika. Hvala ti, Nemanja. Eto, mi smo se sad međusobno ispravili. I dođite na dan da pozdravimo i takvu orkestru da ga pokazamo još jednom. Možemo ti i ja da sednemo, opa, na ove tvoje gume, a tata nek nas vozim gde god hoće. A maže? Da. Nemanja Milovanović. Upala sam. Pa nema vez, možete i onda. Ne bi samo ja.